da se malo vratimo na ovaj svakodnevni život ovde u Milanu. Koje su tvoje omiljene mesta ovde? Koje mesto voliš da izlaziš, sa kojim ljudima se družiš, kojim profilom ljudi? Ili nema pravila nikakvih? Ne, nema nikakvih pravila, jer s jedne strane, normalno kao aktivista, romski aktivista, imam kontakta sa Romima koji žive u barakama, u tim nekim i sa njima mi je jako lepo da se družim. Pozivaju me na venčanja, na Đurđev, na te neke slave. Normalno, druženja su totalno prijatelje koji su Nobelovci i prijatelje koji su profesori na fakultetima i prijatelje koji su, ne znam, kamionđi. Si prijatelj s jednim Nobelovcem Italijancem? Hoćeš da kažeš nešto o tome? Bilo bi interesantno to poznanstvo. Ovo je mesto, mi smo sada Porta Romana. Za mene je jako važno zato što sam ovde upoznala Dario Foa, koji je jedan, ja mislim, sada od najprevođenijih pisaca u ovom trenutku u svetu. On je na 84 godine, živi ovde, iznad. I došla sam da ga obiđem prvi put, jer se i on 80 godina bacio u politiku. Toliko nam je teško u ovom trenutku da je i on morao da se baci u politiku. I od tada kada sam ga upoznala je počela neki moj novi život, neka moja nova karijera što se tiče neke umetničke strane, jer normalno profesionalna saradnja sa tako važnom osobom ostavlja normalno trag. I što se tiče normalno politike i svega ostalog. Pričali smo o važnosti očuvanja srpskog nacionalnog identiteta, jezika, kultura, uopšte. Meni se čini da to ovde funkcioniše u Italiji prilično dobro. Evo, sigurno smo bili na jednom koncertu gde su Italijani uživali u našoj muzici srpskoj, već to nekako ide. Ja bih volio da samo daš neku poruku mladim ljudima u Srbiji koji su, čini se u ovom periodu pomalo i bez nekog cilja, bez neke ideje šta da rade u životu. Kakva bi bila tvoja neka poruka, šta da rade, budu uporni? Ja mislim da nema pravila. Ja potpuno razumem ko želi. To inače nije smanjio ljudi koji odlaze za jednu odnosu na 50 godina. Jako je teško dati savjet ili reći meni ja živim u Milanu ili u nekoj drugoj zemlji, ostanite u Srbiji. Jer ja mislim da je jako važno uopšte za mlade ljude da shvate da otprilike sve zavisi od njih. Ja mislim da ono što najviše može da uništi mlade ljude i jednu zemlju, to je da se na neki način jednostavno da se opuste i da kažu i onako ne možemo ništa da promenimo. Mislim da uvek može nešto da se promeni. Mislim da treba da se skupi snaga i da se skupe zajedno mladi ljudi i da traže od države i da osvoje, da uzmu ono što im pripada. Jer ja mislim, imam taj neki utisak, možda grešim, ali svaki put kad odem u Srbiju, imam brata koji ima 30 godina u Srbiji i cela ta neka generacija je jako bez nade, bez ikakve nade u budućnosti.
nemaju, ja ne znam, svaki put kada odim ja kažem pa ja sam borac i ovde isto u Milanu, mislim, protiv svega i protiv svih. Onda, pa mora nešto da može da se uradi, možda se pišu tekstovi, da se piše, da se stvori, ne znam, bilo šta, da se na neki način pokaže da su tu i da žele da promene nešto i kad se nastavi da se upornošću, na neki način se uspe. Možda se ne uspe sve, ali jedan mali deo se uspe. Ono što je najgore je taj neki egoizam. Znači, ja mislim samo na moj život, da na neki način dođem do posla, do neke plate, da kupim stan, što je jako važno, jer je borba za život. Ali mora da se ima neka ideja i u tom nekom društvu, u tom nekom, nešto što te okružuje. Jeste, ali jako je teško zato što veliki broj ljudi u Srbiji su zaista egzistencijalno ugroženi, tako da nemaju prosto ni motiva, ni snage da radi to. Te najveće revolucije su se rodile od ljudi koji su egzistencijalno ugroženi. Kada se dođe do momenta kada, ja to vidim i recimo i što se Roma tiče, jako je teško ubediti nekoga ko treba da razmišlja i mora da razmišlja o tome šta će da jede danas, sutra i prek sutra, da se bori za neka svoja prava. Ali kada uspe, prvo život promeni smisao, a posle postoji neka nada da se nešto promeni, što je najvažnije, jer svako želi da stvori neku porodicu i kad stvori porodicu, tvoja deca će morati da žive u nekoj zemlji koju ćeš ti da im ostaviš. Ja mislim, jeste najteži korak da se napravi, ali mislim da je najvažniji. Znači, mora se malo gledati dalje, ne samo... Ja mislim da ne postoji nikakva druga mogućnost. Jako je teško, ali... Dakle, tvoj moto je boriti se do kraja. Do kraja. Da, boriti se do kraja, zato što ja u svakom slučaju potičem od siromašne porodice. Ovde nisam bogata. Preživljavam, živim normalno. Ima se za džeparac. Ponekad i ne. Ali je jako važno dati neki smisao životu. Ako je smisao životu samo jesti, uspeti da preživiš, u redu je, mislim, može i tako da se živi.